Nama često nije do pevanja. Često smo, hajde što smo umorni, nego ono što mi radimo treba da, muzika i postoji, naime, da bi ja večeras ili bilo ko drugi od mojih kolega kod vas proizveo neku vrstu emocije, sreću, tugu, ljubav, zadovoljstvo, da vam popravimo dan, trenutak, situaciju, život, šta god. A nama vrlo često nije do toga. I baš u tim trenucima je najadekvatnija ova sljedeća pesma. Ali
Hvala ljudi, hvala vam puno.